Presek dosadašnjih aktivnosti u okviru projekta Odaberi mudro, odmeri pametno iznesen je na evaluativnom sastanku stručnih timova koji su bili uključeni u pomenutom projektu namenjenom prevenciji zavisnosti od interneta. Na sastanku je predstavljen celokupni izveštaj o projektnim aktivnostima koje su preduzete kao i njihovim rezultatima i efektima. Možemo da kažemo da je ovaj projekat zaista dao odlične efekte, a to je da smo obučili 326 nastavnika u svim osnovnim i srednjim školama, takođe i vaspitače u predškolskim ustanovama, njih je bilo 16. Za januar mesec je planirano da oni koji nisu uradili obuke, a to su tri institucije, da to i urade. Crveni krst Stara Pazova je jedinstveni u Srbiji što je prepoznao ovaj sve veći problem savremenog društva i krenuo sa realizacijom aktivnosti koja će podići svest šire javnosti o istom. Projekat je realizovan u saradnji sa Staropazovačkim centrom za socijalni rad i Domom zdravlja. Podrazumeva se da se ne može on nikako eliminisati, nije cilj uopšte ovog našeg tima i projekta da radimo na tome, nego je cilj da se građani i deca posebno sa roditeljima svojim posebno i pravilno informišu kako da se koriste te sve društvene mreže. Rezultati istraživanja pokazuju da svaki četvrti srednjoškolac ima problem sa prekomernom upotrebom interneta, a u projekat su bile uključene sve osnovne i srednje škole kao i predškolske ustanove na teritoriji opštine Stara Pazova. Projekat je podržan i od strane lokalne samouprave.